Preostali ruski putnici u Crnoj Gori nisu ostali tamo napušteni, već su samoinicijativno odbili prelet do Moskve, saopštila je iz pres službe aviokompanija Pobeda. Problem je nastao kada je ruski portal Fontanka objavio da aviokompanija Pobeda nije u Moskvu prebacila sve ruske državljane koji su ostali zaglavljeni u Crnoj Gori, već da je jedan deo napustila. Prema navodima ove aviokompanije, ta informacija nije istinita, budući da su ti ruski državljani dobili novac od karte koju su samoinicijativno vratili, a u avionima koji su poleteli ka Moskvi ostala su prazna mesta. Takođe se ističe da su 19. i 20. marta u Moskvu prebačeni svi ruski državljani sa kupljenim kartama te aviokompanije, dok je deo putnika prebačen u avionu Aeroflota. Šta više, Pobeda je organizovala i transfere iz Tivta za Podgoricu, budući da je ruski avion od crnogorskih vlasti dobio dozvolu da poleti samo iz prestonice Crne Gore. Vlasti u Crnoj Gori su utorak saopštile o prva dva slučaja zaraženih koronavirusom. Zemlja je prethodno obustavila međunarodni drumski, železnički i vazdušni saobraćaj zbog pandemije, a granice su zatvorene za ulazak stranaca. Pobeda i S7 saopštile su da čekaju dozvolu vlasti te zemlje da izvedu državljane Rusije. Aviokompanija Aeroflot zatražila je utorak pomoć Ruske savezne agencije za vazdušni saobraćaj i Ruskog ministarstva spoljnih poslova kako bi se ovo pitanje što je pre moguće rešilo. Portparolka Savezne agencije za vazdušni saobraćaj Rosavijacija izjavila je za Sputnik da agencija i Ministarstvo spoljnih poslova Rusije preduzimaju mere za dobijanje odgovarajućih dozvola od vazduhoplovnih vlasti Crne Gore. Izvor blizak vazduhoplovnim vlastima Rusije ranije je saopštio da je crnogorska vlada tražila da se za dozvolu za evakuaciju Rusa iz zemlje bez karte preveze 50 crnogorskih državljana iz Moskve u Tivat. Prvu dozvolu za let iz Crne Gore dobila je kompanija Aeroflot, pa su prvi putnici u sredu uveče poleteli za Moskvu.